dovezete ovu morsku pjenu na Grenland, mogli bi da napravite plastenik. Misliš? I prodavate svako ko hoće da dodirne morsku pjenu. Za djecu se da bude gratis. Mogli bi da napravite... Šta? Da malo pošećerite. Pa da bude šećerna vuna. Ili da stavljate u tetrapake. Bravo! A možda da napravite jastuke. Svi bi željeli jastuke od morske pjene. I da čuju talase dok spavaju. To, da uživaju u talasima dok spavaju. Bravo! Možete da napravite šta hoćete od morske pjene. Čak i prsluke za papagaje. Šta vam je, doktore? Pet neki osjećaj. S juga. Tuga? Nije tuga, nebocka. Šta je? Nešto na slovo P. Promaja. Ne, pa zar je promaja osjećaj? Jeste moja i babi. P. Ponos, klinjo. Pa na koga ste ponosni? Na tu tvoju malu, pametnu glavicu. Ponos. Bravo, mano. Bravo. Idemo. Ajmo. Ponosa sam na sebe jer sam taj strah od pričanja i to mucanje sam, nekako sam, to, ja sam to mucanje razbio u sebi i onda sad mnogo manje mucam nego prije. Ponosan sam na to što sam odabran da glumim u filmu jednom, ali nažalost na setu. Bio sam se i stavio kostim i šminku i sve i kamera se slomi i morali su da idu u Beograd. Kad usrećim neku osobu, nebitno koju god bilo, kad vidim da je zabavno sa mnom, kad vidim da se dobro slaže sa mnom. Uspevam u mojoj želji od kad sam se rodila, to jest da budem glumica, i drago mi je zato što me već neki zovu da snimam tako reklame i to. Ponosna sam na sebe zato što imam prijatelja i porodicu. Prijatelja. Koje... Mi se uopšte ne sviđa kako se ponašaju i jako mi idu na živce, apsolutno jako me nerviraju i onda sam nekako kao kako sam ja dobra dijete sad. I ponosna sam zato što imam na koga da se oslonim kad mi je potrebna pomoć i opuštena sam što se tiče mog ponašanja, mogu opušteno da se ponašam. Ja osjećam se zrelije jednostavno, razmišljam mnogo više nego prije šta ću da kažem, da uradim. Ponosna sam na svoje ocjene. Ponosna sam na to što znam lipo da crtam. Ja i moj mlađi brat, uvijek ako je nešto, a na primjer da smo sad na neko najdosadnije mjesto gdje je poljana bez ičega, nešto bismo uvijek bismo smislili da je super ideja što je mnogo zanimljivija nego svaka igra koju smo igrali. Kad bi sva djeca na svijetu odlučila Ono što je roditeljski deo posla, to je da decu suočavaju s tim da ne možemo stalno biti uspešni, da njihove neuspehe, da ih tako nazovem, ako je dobijenje manje ocene, neki drastičan neuspeh, ne pravimo scene, ne pravimo to pričom koja kaže e sad je popustio učenju, nego prosto vidimo šta je pošlo naopako i zajedno sa detetom popravljamo grešku koja je napravljena. Znači, kako se dete osjećalo kada je dobilo tu ocenu, šta mu je rekla učiteljica, šta mu je rekla nastavnica, na koji način je moglo to da uradi bolje, šta je trebalo raditi pre kontrolnog da bi to bilo bolje i tako dalje.
Tako učimo dete da može biti ponosni na svoju aktivnost, a ne samo na rezultat koji je postignut. Jer počesto svi znamo naša aktivnost i rezultat nisu u saglasnosti jedni s drugima, ali u svakom slučaju uloženi trud negde nađe svoj put i pokaže se u kasnijem delu priče. Milice, slušaj. Znači, ako se auto kreće 10 km na čas i prelazi put... Mama, dobila sam 5! O, bravo, 5! Iz čega? Iz likovnog. Pa dobro. Nevena, to je moj rad od prošle godine. Pa kakva veze ima? Zašto bih ja radila isti rad na istu temu kad već imam tvoj? Nevena, i šta ti je nastavnica rekla? Rekla mi je samo da su mi malo zgrade krive. To je moja nastavnica rekla prošle godine. Nisu samo zgrade krive. Ajmo da radimo matematiku. Znači, ako se auto kreće, šutiram. Gol! Kakav sam gol dao? Golman je nije ni vidio. Ništa. Moram kući. Vidimo se! Ćao! Ćao, mama! Kako je bilo na utakmici? Odlično! Dao sam gol! Bravo! Ponosna sam na tebe. Hvala. A šta ima novo u školi? U školi? Ništa, baš ništa. Moram da idem. Ćao! Oh, djeca. Sad si važan, pa si glavni. Ni glumci ti nisu ravni. Znam da imaš svoju brigu. Dobio si prvu knjigu. Sam ponosan na sebe, ponošam se toliko veselo, toliko slobodno, na primjer ako igramo, ne znam, igramo fudbal, znači uvijek bi se zezao jer znam da je, znači da sam nešto stvario, što sam ponosan na sebe, onda bi toliko bio zadovoljan, igrao bi se, sve bi bilo super. Osjećam se više nego što sam bila pre, nekako bolje, ne znam kako da opišem to. Onaj koji je ponosan na sebe je također skroman. Neće se hvalisati, neće ići ulicama pričati
to što je postigao ili lagat o tome što je postigao. Pa uvijek je srećna i nasmijana i ne znam, na svijet gleda na neki drugi način. Ta osoba koja je ponosna samom sobom, da će ona da bude ponosna i na druge, da neće da gleda samo loše u drugima i tako. Ponos je vrlo čudna stvar, jer ponosan može da bude u lošem kontekstu i u dobrom kontekstu. Sad si ti na nešto ponosan i ti ideš, šepuriš se, ti si najbolji, najpametniji i sve. E, mislim da je to loš kontekst ponosa, ali ponosan si na sebe i bitno je da tvoj ponos tebi ispunjava, a ne da ti sa svojim ponosom ispunjavaš druge ljude. Jednog dana moj drug Stefan i ja, čekajući da zvoni za početak časa, igrali smo se u hodniku škole. Trčeći, moj drug zakačio je saksiju koja je stajala na prozoru. Jak zvuk prenio se školom baš u tom trenutku kada je hodnikom sa dnevnikom u ruci išla razredna. Po podu je bila prosuta zemlja. Kako bih zaštitio druga, rekao sam da sam ja slomio saksiju. Razredna je ubrzo pozvala moje roditelje. Tata se jako naljutio. Zabranio mi je da se igram s drugovima. Pokušao sam da mu objasnim, ali on nije želio da me sasluša. Poslije nekoliko minuta pojavio se na vratima. Zvao ga je Stefan i objasnio mu šta se desilo na odmoru. Bio je ponosan na mene što sam zaštitio druga i za nagradu me je poveo na sladoled. Dete se identifikuje sa uspehom, pa neuspeh duplo teže podnosi. Znači, ne postoji niko ko je stalno uspešan ili ko je stalno neuspešan. Postoji prosto proces u kome smo čas uspešni, čas neuspešni i tako život izgleda. Mnogo je važno da to dete i kad je uspešno zna da se može desiti da će u nečemu biti neuspešno, da će u tom istom biti neuspešno u nekoj sledećoj prilici i da roditelj nekako primeri tu reakciju na uspešno i reakciju na neuspešno radi održavanja psihološke ravnoteže. The name of the game. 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 Dobro žongliraš, ali za djevojčicu. Super, znači još uvijek sam bolje od tebe. Žongliraš kao da imaš dvije lijeve. Jer sam ljevak. Takav si i futboler, lijevi. Vezanih očiju bih te dobio. A ja tebe vezanih nogu. Ja sam najbolji futboler u školi. Ali do trećeg razreda. Pitaj učiteljicu, pa nek ti ona kaže. Ja nemam učiteljicu, ja imam nastavnicu. Pa dobro, onda pitaj nastavnicu, pa nek ti onda ona objasni kako se igra fudbal, pošto ti očigledno ne znaš. Do tri na male. Do tri, na dvije razlike. Bez korni. Izvini, ja moram kući, majka me zvala. Ja isto da radim domaću. Da se ja pitam, svako bi šaku prkosa mijenjao za šaku ponosa. Mogu li ja s vama na Grenland kad pođete? A, kako? Ti? Ma hladno je tamo. A i šta bi rekli tvojim roditeljima? Šta bi ti radio na Grenlandu?
Bio kitolovac. Ti. Ti si južnjački tip. Ja nisam nikakav tip. Rekli ste da ste moj prijatelj i da ste ponosni na mene. A sad ne date da idem s vama na Grenland. Pa ja i jesam tvoj prijatelj. I jesam ponosan na tebe. Pa povedite me sa sobom. Teško li djeta tamo. Dajte. Imaš dolje. Grabulje. Velike. Ove ko da su se smanjile od vode, a?